svaki dan sam se trudila kad god se desi nešto da moj mozak ne ode. Šta ako sam ja baš bila tu u tom momentu da se to i to nešto desilo, da nešto iskoči, tako dalje. Da pokušam da to stabilizujem. Znači da ne upravišem na neki način. Znači uzeti misli pod sobstveni nadzor. Nadzor, tako je, pod kontrolu. I ako krene nešto, stani, ti mi ne trebaš. Odbacim. Bukvalno kako dođe, ja u glavi samo vidim moju ruku kako ovo radi. Samo odbacujem. I neka slika ili nešto ako mi izađe pred oči, aha, ne trebaš. To nije stanje svesti moje u kojoj želim da budem. Znači, želim da budem srećna, želim da budem zadovoljna, da uživam u životu za sve ovo što sam ovde. E, i onda sam počela da govorim sebi, sve je lepo, sve je divno, i kada je kiša napolju, da je meni fenomenalan dan, super, da sam na kraju došla do situacije da je ipak ključna reč savršen. Bukvalno savršen. I kada vi svako jutro sebi 21 dan to ponovite, vama je stvarno idealno, stvarno savršeno. Ne postoji situacija koja vam može poremetiti to. A ako slučajno u mozgu u tih 21 dan vam dođe do mogućnosti da se to poremeti, vi to odbacite, izbrišite, nemojte dozvoljavati, jao, trebala sebi, jao, trebala sam, jao, trebala sam, još uraditi to ili reći to ili nešto. Ne. Ja se sa ljubima apsolutno ne raspravim. Jednostavno, moj ego je tu. Svestan je mene, ja sam svestna njega. Iznesem svoje mišljenje, saslušam tuđe mišljenje. Ako se ne slažemo, ja kažem u redu. To je tvoje mišljenje, ovo je moje. I slažemo da se ne slažemo. Ako neko ima dovoljno dobru argumentaciju, ja ću prihvatiti njegovo mišljenje. Ali ću uvek i ja dati svoju argumentaciju da potkrepim moje mišljenje. Ali jednostavno neću ulaziti u konflikte, u neku diskusiju koja nigde ne vodi. Možemo samo biti iznervirani, poremeti se kompletno taj sistem svesti u kome ste bili pre tog momenta. Je li tako? Jednostavno na to tako gledam. I pokušala sam i definitivno mi funkcioniše. Ne znam da li ste nekada samo, možda je to ružno, ali nekome ko i dalje se svađa sa vama, okrenuli leđa i otišli. To je najpametnije što ste mogli uraditi. Da taj neko više ne utiče na vas. Možda je ružno, ali ne slažemo se, ja sam otišla. To je neki moj način. Ali ima još pametnije. Gledate ga u oči i gledate kroz njega. I on je bespomoćan. To je problem, nećete vidjeti. Pa ja imam potrebu da podelim sa vama jedno iskustvo. Pre jedno godinu i po dana, bila je zima i padao je sneg, jedva smo uspeli da dođemo ono do posla, zato što je s ulice bila onako puna i snega i tako. I ja sam došla na posao, ušla u kancelariju i na mom stolu je bila jedna poruka na kojoj je pisalo danas je divan dan i predivno srce. I ja pogledam tu poruku, kažem, što danas je divan dan? I kao, što je ovo? I onako stojim sa strane i kao, Bože, i ništa, i tako, eto, prošao je, radim, jel, radim, i tako, i dolazim sutradan na posao i ponovo pogledam po stolu i između ostalog vidim i tu poruku, danas je divan dan, i onda se u stvari setim da je dva dana pre toga moja ćerka bila kod mene i pre nego što je otišla, ona je meni ostavila tu poruku, danas je divan dan. I zato je to mene super radno sačekalo i ta poruka je još uvijek na ovom stolu godinu i po dana i divno mi je svako jutro kad dođem na posao i kad pogledam danas je divan dan. Savršeno. I svaki dan vam je divan dan. Da. Ima divan dan. Sada ovo uvijek, aha, izvinjam se. Gospodite, nešto vaše iskustvo ili nešto o pozitivnim afirmacijama ili neko to voli, ja ne volim baš, to je
neke, vi to kažete, afirmacije, jedno ne treba smiti, vi ste završili, znači imate jedan nivo onih koji ne mogu to tako, da li pomaže da ujutru kad se koncentrišete, da to stvarate 3 minuta, 5 minuta, 2 minuta. Iskreno nisam nikome sa po nijednom mom nivou ili iznad mene, mislim ispod mene, nisam razgovarala na tu temu jer većina njih odbacuje uopšteno nešto što nisu opipali. Energija ne vide, ne postoji, kako to, to ne funkcioniše ako ne opipaju od tamo. Nisu videli, nije već prethodno dokazano, da li naučno ili nekako. I nisam sa njima razgovarala, ja mislim, oni bi tu odbacili. I onda kada vi pokušate da im objasnite nešto ne vredi, vi pričate zidu. Tako da ne znam i ne mogu vam odgovoriti na to pitanje, jer, jer ja iz ličnog, samo govorim iz ličnog mog iskustva, tog momenta kad ja sebi kažem svako jutro da meni sasvim savršen dan i otpevam moju pesmicu, jer meni je dovoljno jedno to da kažem, ja se naježim, nasmejem, meni je divno i ne mogu da ovo što vi kažete da danas je meni divan dan, to nije samo da ste vi izgovorili, vi to osjećate, imate tu energiju, emocije, vi to svim svojim bićem osjećate da je divan dan za vas. Evo sad kad nama pričate i to pokazujete, to se osjeća, ja osjećam vaš divan dan. Drago. Znači, nije to samo sad ko papagaj da ponavljam, ja imam danas divan dan, ja imam danas divan dan i nikom ništa. Tu je uključeno mnogo više toga, pod broj jedan emocija. Englezi imaju jednu lijepu izreku koju stalno ponavljaju, često ponavljaju, a to je, ako nešto ne možeš, ti onda to glumi. Fake it till you make it. Yes. Yes. To znači da ponavljaš 21 dan i ako možda ti si se probudio malo te nešto žulja, malo nešto pada kiša, ovako onako nije ti baš najbolje, ali ti se trudiš svim svojim srcem i svojim emocijama da ti sebe ubediš, da veruješ, da osjećaš da je tebi divan dan danas. 21 dan se to trudiš. I to će tvoja posvest da prihvati da je tebi svaki dan divan dan. Grafit u Beogradu sada je najljepši. Šta, sada je? Najljepši. Pa da. Pa inače, samo postoji sada. Ne, ne možeš da ima prilu. Da. Zato što treba da živimo u sadašnjem momentu, jer postoji samo sada. Mi to i radimo, samo nismo svesni u prve dve faze, po mojoj priči. Ne, mi živimo tri života jedno. Sećamo se prošlosti, živimo sadašnjosti, planiramo budućnosti. Mislimo kako ih ja, znači interesno. To je tri u jedan, ko kapa. Da, da. Evo mogu sad samo nešto da, ako nema neko, na to što je pričala ona za zimu i to. Meni se desilo da trebala sam u subotu da idem ujutro na posao. I naravno, pao je snijeg, celo večer, ceo dan. I naravno, nigde nije bilo očišćeno. I kad ja siđem sa autobusom da pravim vrtine kao na Zlatiboru, i kad sam stigla u kampus fakulteta, uzmem lepo i počnem da slikam to divno, netaknuto, tu prirodu, taj snijeg i to drveće sa injem i sa svim. I lijepo pošaljem svima, kažem, da li je to Zlatibor? Kažem, nije, to je Novi Sad.